ponovo su dozvoljene posete korisnicima smeštenim u ustanovama socijalne zaštite i domovima za starije. Ne preporučuje se da budu duže od 15 minuta i to uz primenu svih mera zaštite. Ovu odluku kriznog štaba ministar za rad, zapošljavanje, boračka i socijalna pitanja Zoran Đorđević ocenio je kao dobru vest i rekao da to znači da epidemiološka situacija u Srbiji ide na bolje. Vrlo je bitno da se pridržavaju svi oni koji su, da kažem, nadležni, koji su odgovorni za ovo, to su direktori ustanova, da se pridržavaju svih mera koje smo propisali, to jest da vode brigu o korisnicima, da bude, da kažem, da se uslovi u kojima se odvijaju posete budu strogo kontrolisane, da razmak i rastojanje između korisnika i posetilaca bude dovoljna, da se koriste sva zaštitna sredstva i takođe da uvek bude neko prisutan samo radi neke kontrole. Takođe smo i u skladu sa tom preporukom preporučili da oni koji su nepokretni, da uz pomoć onih koji zaposlenih, da uz pomoć invalidske kolice se i njima omogući, a u baš u najtežim slučajevima da to bude putem videokonferencije, odnosno putem ili Vibera ili WhatsAppa. Direktorka Pirotskog centra za socijalni rad kaže da imaju 106 korisnika koji su smešteni u domovima za starije i centrima za smeštaj odraslih i starijih osoba sa smetnjama u razvoju u Srbiji. Konstantno se prati njihovo stanje uz pomoć kolega koji rade u tim ustanovama. Ja mislim 2 do 4 korisnika su bili koji su imali simptome COVID-a, ali naravno veoma uspešno uz brigu, negu naših kolega u institucijama koje su stvarno borili baš poprilično silovito sa ovim virusom i sa tim da održe dobro zdravstveno stanje u institucijama. Kažem, ovi ljudi koji su bili pozitivni sada su dobro. Od početka godine bilo je 16 zahteva za smeštaj u ovakvim ustanovama u Srbiji, dodaje Vasićeva. Ti zahtevi su uspešno realizovani uz poštovanje pooštrene procedure u doba epidemije. Procedura za smeštaj u ustanove socijalne zaštite veoma pooštrena, moraju da se imaju testovi, mora da se znači vodi računa o tome koga šaljate u instituciju, da prosto morate budete potpuno odgovorni iz razloga što ne možete da pošaljete lice koje ima određene bolesti i tako dalje sada u ovom periodu kada je znači ta kontrola pooštrena. Mere u ovim ustanovama su rigorozne, ali u interesu korisnika, kaže ministar Đorđević. Bez obzira imali posete ili ne, ustanove svakodnevno šalju izveštaje o radu ministarstvu. Bilo kakav ulazak bilo koga u objekat mora da bude pre toga dozvoljen, naravno mora da se prati, mora se pravi službena beleška nakon toga i da se izveštava ministarstvo. Takođe imamo korisnike koji, hteli ne hteli, zbog zdravstvene situacije moraju da napuštaju objekat. U takvim situacijama to ide pod kontrolisanim uslovima, ukoliko se duže zadržavaju mora da bude PCR test, vraćaju se nazad i moraju da budu u 14-dnevnoj izolaciji. Sve ustanove dobile su instrukciju o načinu rada prilikom organizovanja poseta korisnicima.